Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli u novi vlog. Mingala sam se, snimala sam neki reels, zato imam full make-up. Prvo što hoću da vam pokažem u današnjem vlogu jeste jedna oprema za trening koju sam ja dobila na poklon. Ja sam njihovu opremu htjela da probam još pre godinu i po dana, tako otprilike, jer su oni bili jako popularni na TikToku, sjećam se u to vrijeme. I ja sam baš htjela da poručim te njihove suknjice za trening i haljinice, pošto ko je ovako meni blizak, ko je sa mnom išao na neki sport, ja inače obožavam da igram padel. I padel mi je jedna od omiljenih tako aktivnosti, imali smo društvo do skoro u Belgiji dok smo živjeli, išli smo stalno da igramo padel i ja generalno padel obožavam. I brand Halara, tako se zovu, poslali su mi mail da odradimo saradnju. Ja kad sam vidjela da je to taj brand, ja sam ih vidjela na TikToku, to je to, rekao, hoću da sarađujem sa njima, tako da su mi poslali neke stvari, sad da vam pokažem ovdje u video i krećemo. Ja sam vam snimila već trajan klipove, pošto naravno nisam izdržala i sve sam probala, ali sad hoću ovako da vam malo bliže samo snimim, a upacivat ću vam klipove preko kako sve to izgleda na meni. Neke modele sam potrefila veličinu, neke sam nažalost uzela malo veće nego što bi trebalo, ali nema veze, sad bi znala otprilike. Kad sam se prvi put zeznula, moj najveći problem je što ja nisam pratila u stvari one njihove veličine i mere koje su na sajtu. Da sam to uradila, verovatno ne bi pogrešila, ali nema veze. Prvo hoću da vam pokažem ovu roze suknjicu koja je za tenis, za padel, mislim za što god. Ja ću generalno ove suknjice nositi uveče kad idemo da šetamo. Dole neke udobne patikice, majčica i realno je top. Kvalitet je brutalan, ja sam oduševljena. Dole imate shorts, a preko je suknjica. Zatim imam jedan set koji sam isto uzela. U pitanju je ova sijal majčica koju sam isprljala od dezodoransa, ne znam da li možete da vidite, a nema veze kad sam probala. U pitanju je kao tank top majčica, ali u stvari onaj sportski bra. Pozadi ovako se ukršta, divno je. I ono što je odlično jeste što ima unutra postavu i imate i ove čak jastučiće unutra koje možete da izvadite ako neko neće. Mada meni je to super iskreno, jer ništa mi se ne providi i mogu da normalno nosim ovu majčicu. Tako da ovo je top čina, ja sam prava momčina. Zatim imamo shorts u kompletu sa tim topom, koji je shorts ovako izgleda, međutim ima postavu i on, odnosno ne postavu, ima i on shorts ispod, tako da što god radili ne može ništa da vam ispadne. I također i on ovako napred ima ovaj deo. Materijali su predivni i toliko su prijatni setovi i toliko su kvalitetni, ja sam iskreno oduševljena baš. I ja, gledajte sad ovo, Theodora Williams, haljinica za tenis, za padel, zelena haljinica koja može da se ove pozadi straps, ne znam kako se to kaže, trakice mogu da se podese. Brutalno. Dobila sam od njih jednu trenerku koju ja sad trenutno nemam kod sebe jer je na pranju, zato što sam je, od kad sam dobila ove stvari sam dobila pre nekih 7 dana otprilike, nosila sam je već 2 puta i sad je u korpi. Siva trenerka, vidjet ćete na trajom klipu, nešto najsavršenije svijetu. Ja nikad nisam imala tako dobru trenerku da tako lepo pada, mekana kao buter. Tako da ta trenerka vam je topčina. E sad, ove pantalone koje sam mogla da ispeglam malo pre nego što sam uzela da vam ih pokažem, ali nema veze, u pitanju su maslinaste pantalone koje su od nekog materijala, ovo je toliko tanko i mekano i prijatno. Sviđa mi se što su, ovo se rasteže, pozadnje imate elastiš, tako da vas ne steže, oni kako su lepo oko struka i nemate ni dugmiće, nemate ništa na njima, a realno možete onako da ih malo dress upujete sa nekim kaišem. Naprimjer, ja bih nosila ove pantalone na ovu moju. Imam jednu ovakvu jaknicu zelenu koja ima na ramenice, ista je mislim nijansa, pa ja bi to tako obukla, pa dola neke sandale, bela majica ispod, mogu onako baš da se obuku i da se središ na njih, a može ili onako uz papuče obično leti. Zatim hoću da vam pokažem helanke njihove. Oni imaju na njihovom sajtu helanke kao farmerice. Ja to iskreno kad sam vidjela, rekao, hajde probat ću, ljudi. Ja sam se oduševila. Materijal, vi sad kad njih pogledate, oni izgledaju kao farmerice. Izgledaju kao farmerice, ali su, pogledaju koliko su ovo teglije. Znači, ne mogu da vam objasnim, nogavice su onako ravne, jako lepo padaju, jako lepo stoje. Mogla sam veličinu XS, tu sam se malo zeznula, ali nema veze.
nema veze, bitno je da mogu da ih obučem i još je bolje onako kad sam u ciklusu da me ne steže oko stomaka, super su onako crne, imate raznih modela i uske farmerice i široke i zvoncare i sve živo na njihovom sajtu, jako su jako su dobre, šteta što su mi malo veće, ali nema veze, nosit ću ih svakako. Sada hoću da vam pokažem i jednu još majčicu, odnosno imam majčicu i helanke da vam pokažem. Skroz obična crna majica uska za trening, brutalna je, materijal je premekano. Stvarno sam oduševljena iskreno i inače, ovo mi je dobro došlo zato što krećem na pilates uskoro, ali na pilates pravi, ne kao kod one moje gazdarice tamo u stanu u Belgiji, gde je bilo osjeti unutrašnji mir, nego pravi, a ne pilates od nas prave i to. I iskreno baš se radujem da idem i da radim pilates. E, što sam htjela da vam kažem, i još posljednja stvar jesu ove pantalonice koje ovdje idu ovako kao čičiće, isto kao na V. Ovdje su sečene sa strana, sve sam poručila u veličini S. Ove suknjice, šorcevi su mi top, ali nažalost pantalone su mi malo veće, tako da... To mi je, eto, jedino žao. Ono što sam htjela da vam kažem jeste da ćete imati moj kod, napisat ću vam ovdje na ekranu koji je kod za popust, mislim da 15% imate na njihovom sajtu, sve ću ovdje vam linkujem u opisu. Hvala im što su sponzorisali ovaj deo videa, a sad pičimo dalje. Mačke su mi se pobile, sam sekund. Ja sam kao ker, trenutno je 16:06, ništa, apsolutno, pod milim bogom, jela nisam, od kad sam ustala jutros, a ustala sam u 10, tako da pregladna sam, ali... i ja ovdje u stanu imamo jednu sobu viška, imamo gostinsku našu, imamo tu jednu sobu viška koja je naš ofis. Ofis, igramo igrice tu i ja editam videa, ali ja to zovem ofis. Tako mi je svetlo ovdje da bilo što u toku dana radim u sobi, ja tamo u toj sobi mogu spustiti roleta, onako mi bude mračno, mogu da editujem, mogu sve. I treba da mi stigne još stolica, verovatno će ona stići sutra, pa ćemo i sutra skupiti, ali... Stigao mi je 100, pošto sam ja do sada koristila 100 koji je meni prvobitno bio za šminkanje. Pa mi je bio kao entry onaj 100 gdje ćete premali, njega ću da sklonim odmah. I stigao mi je 100 za moj kompjuter, odnosno za moj mini deo ofisa. Ima Aca svoj deo gdje stoji njegov komp, njegov monitor i sve. I ovo je moj deo. Generalno, kad ne editujem, ja onda igram igrice s Acom, tako da mi je stvarno trebao 100. Inače da, igram Warzone i ja. Šta se dešava? Dobila ja na poklon 100. I stolicu za moj biro. Stigao mi je 100, to ćemo sad kad Caca probudi da sklopimo, a stolica najvjerojatno će stići sutra. S obzirom su poslati u isto vrijeme, čudi me da je stigao prvo 100, ali nema veze, svakako sutra će stići i stolica. U pitanju je Song Mike's Home, vi znate da sam ja od njih dobijala do sad dosta poklona i ona predivna kanta i 100 za dnevnu sobu, ma 100.000 gluposti, obožavam ih i devojka sa kojom se uvek čujem je divna. Ne znam da li primećujete, ali više nemamo komodu u dnevnoj sobi. Hvala Bogu, nemamo je više od dnevnoj sobi zato što sam ja uspjela da napravim da ta komoda u stvari bude komoda koja je dodatak našem ofisu i na njoj nam stoji štampač i sve živo što nam treba, tako da sada više nemamo ovdje sofu, ovu, sada više nemamo ovdje komodu koja je apsolutno bila nepotrebna. Jedan deo od stola i drugi deo, čekamo da stigne stolica, inače, Aca isto ima ovu Song Mike's Home stolicu, on je kupio, tako da ću ja sada njega potpuno da iskopiram. La la. La la.
Sad ćemo da napravimo jedan acai bowl na moj način, koji ja pre nisam mogla da smislim, to jest, lažem. Meni je to ružno izgledalo na slici, jer ja, gospodi, ja nisam znala prvo i šta ide unutra. Ja sam mislila da je to kao one ovsene pahuljice koje mrzim iskreno, ali sam otkrila da to uopšte nije to i da nemam veze sa životom. Tako da ćemo danas da napravimo moj... Znači što sam tada kažem, nije moj ništa, nego acai bowl. E, ovo je moj kućni acai bowl. Idem po još zamrzivač, čekajte. To sam imala već neki polu ručak do ručak, ovo će biti kao neka užina do večera, jer ću svakako za večeru meni acid da spremam nešto. A za ovu užinu, prvo ćemo da stavimo, ja koristim kao bazu razno ovo zaleđeno povrće i banane. Samo da ti izvadim iz frižidera. Možete i samo, ne znam, jagodu, ko šta volim, a da ja volim da sve nekako izmiksam, imam i onako bogatiji i lepši ukus. U blender stavljam malo mlijeka, ja ću da stavim ovo ovseno mlijeko, ovako malo, trinu, tako. Onda dodajemo malo manga, neću previše, pošto imam dosta namirnica, stavit ću malo. Mango mi je onako najveći, jagoda neću puno, pošto ću jagodu da seckam. Evo jagoda, i stavit ćemo borovnica dosta. E, evo su borovnice. Neće onako da daju baš neki lep šmeks. E, borovnice. Da vratim ovaj brzivač. Ono što još volim da dodam u smesu jesu banane. Jednu bananu. Da onako bude kremastije, ne znam, obožavam banane u blenderu. Uključimo struju. Prelazimo na telefon, pošto mi je kamera prazna. Dobijete ovako neku smesu, jako lepu. I sad ćemo da u jednu činiju ovako malo stavimo fridnu, ali ne puno. Onda smesa, ova. Njam. Smesa. To je to, sad sam našla bolji način. Ovo onda da sperem. E, okej. Na ovu smesu stavljamo ovaj mix. I sad na ovo dodajemo malo jagodica, malo lešnika i pola banane. Pa ćemo to jesti sa ovom smesom. I stavit ću i koji lešnik, onako ću ga, ovo je pečeni lešnik. Samo ću ga onako malo iskrskaviti, nekako mi je lepše kad ima i lešnika malo. Lepši ukus. To vam je moj homemade acai bowl. Preukusno je. Dobar vam dan. Novi dan je danas. Juče sam vam ostavila boksić i imamo puno, kao što možete da vidite, pitanja. Tako da ćemo danas da odgovorimo. Idemo od početka. I taman mali Q&A dok se spravimo. Tako da, ja svu svoju šminku držim ovdje u ovom malom nesesečiću. U pitanju je Terry Neseser, ali već sam ga toliko isprljela, možda je mogla da ga ubacim u mašinu, ne znam da smijem da ga ubacim u mašinu. Moram baš poručiti od njih još nekih nesesečića kad budem bila u Srbiji. Jako su slati, totalno mi je spao self tan, to je sa lica, sa vrata, sa ruku, ali mi je još uvijek ostalo malo ovdje po telu, to ću večeras da skinem i da stavim ponovo. Inače, self tan, često me pitate za njega, koristim Bondi Sands self tan Aero Express.
Naravno, najviše pitanja ima vezanih za IVF, kako napreduju planovi s bebom, kako se psihički nosiš sa cijelim IVF procesom, susreću vam, želim pozdrav, hvala puno. Dosta ima baš pitanja za decu. Što se tiče IVF-a, mi trenutno imamo zaleđene embrione, ja sam vam to već rekla. Nego što nastavimo, koristim puder, ovaj YSL All Hours, a kad imam self-tan, onda ga miksam sa ovim Chanel Vita Lumiere, ta dva zajedno, ali sad ću samo ovaj, pošto sam baš ovaj svetla. To idem još četkica. Kako se nosim? Pa iskreno, ja sam super. Iskreno sam top. Uopšte nisam u nekom depresivnom moodu. Baš sam onako raspoložena i entuzijastična i mislim da će sve super da prođe. Iskreno, mnogo mi je bolje sad nego, na primjer, pre, dok nisam ništa radila povodom toga. Ono, znaš, ne uspeva ti, pa ti se skenjaš svaki put kad radiš test, pa nije pozitivan i tako dalje. Mnogo mi je sad bolje kad znam da nešto zapravo radim vezano za to. Pošto sam vam već rekla, mi imamo zaleđene embrione i moram da vidim neko ogledalo, jer ja se sminkam na slepo, bukvalno. Jako sam pozitivna kad je sve ovo u pitanju, jer mislim da za sve postoji tajming, ja radim sve što je do mene i lepo se hranim i onako živim normalnim jednom načinom, živim normalan način života. Ok, ima malo više stresa, ali dobro, mislim, realno, ku današnje vreme nema stresa u životu. I eto, verujem da za sve postoji tajming i verujem da ću ostati u drugom stanju onda kad Bog kaže, ja radim sve što je do mene, tako da vidjet ćemo kad će se to desiti za mene. Baš sam onako bila čudno pozitivna sad kad smo imali tu aspiraciju jajnih ćelija, odnosno vađenje jajnih ćelija, i kad su trebali da spojete embrione, ja kažem maci, ako ne budemo imali ni jedan embrion, nema veze. Idemo dalje, bit će ponovo ću ja proći kroz sve to. Nekako baš sam onako pozitivna i opuštena. Naravno, verovatno, ako vreme bude više prolazilo, sigurno će mi biti sve teže i teže, ali baš se trudim da onako budem opuštena i pozitivna. Želim da promenim svu odeću. Zamisli da sam sve bacila i kupujem novo. Odakle da počnem? Ovako, malo mislim da sam sve preterala, iskreno, zato što se ne gledam u ogledalo, ne znam zašto se gledam u kameru, kao da nisam normalna. Odakle da počneš? Počni od dobrih basic komada. Ja nekako smatram da kad imaš dobre, kvalitetne basic stvari, uvijek imaš šta da obučeš. I nekako ako kupujem neke stvari koje su onako šarene, pa ne znam, kupiš poneki kardigan iz Zare ili nešto što onako nećeš nositi baš svaki dan, to mi je super kad imaš dobru bazu i onda nekako možeš sve to da lepo miksaš, ali najbitnija je, po mom mišljenju, baza i nekako kvalitetne majice, jedne dobre farmerke, jedne dobre pantalone od dobrog nekog materijala, da možda ih opreš 100 puta i da im ništa nije i da možeš samo da ih nosiš. Da su onako lepo, ako su ti malo veće, odneseš lepo kod krojačice da ti onako dobro stoje. Kreni od toga, ne nagomilavaj stvari, kupuj pametno. Ja sam doživjela prosvetljenje kad je garderoba u pitanju i prestala sam da kupujem koje kakve budalaštine, zato i ne snimam toliko haul videa, jer prvo ne kupujem budalaštine, kupujem pametno i kupila sam onako baš dobru sebi bazu, da sad ne moram da stvarno kupujem ni poručujem tako često i uvijek imam šta da obučem i ako ništa obučem, ako košuljicu, neke pantalone i pičem, spremna sam uvijek. Tako da, eto, to ti je moj savjet, neka dobra baza. Jesi nekad imala problema sa hiperpigmentacijom i kako si je rešila? Imam i dalje, a sad vi to ne možete vidjeti na kameri. Doduše, ovdje sam imala jedan mitiser koji sam, ne znate šta sam uradila, znači dalje imam ovdje fleku na sred obraza, koliko sam ja cijedila taj mitiser i šta sam ja tu napravila, onda sam tu stvorila bubuljicu pa sam stvorila, napravila sam sebi haos, ali u bukvalnom smislu haos i hvala Bogu ja sam to nekako sredila i evo sad se sve to isušilo i prolazi tu ogromna jedna fleka koju sam napravila, ali i dan danas ja imam neke ožiljke, pošto sve bubuljice koje mi izađu, ja njih demoliram, znači ja ne znam da pustim bubuljičicu malo da prođe, nego nju moram da iscijedim pa onda da proverim da li ona iscijeđena pa da krene krv pa onda je to stavim, znači razbijem bubuljicu, tako da imam problema i dan danas, ali koristim losion P50 od Biologica i također Paula's Choice je isto dobar, su odlični za rešavanje svih tih flekica na licu. Idealno mjesto za život, gdje sebe vidiš sa svojom porodicom u budućnosti? Pa vidim se u Srbiji, naravno, ja ne bih mogla da zamislim i da živim van Srbije. Mogu da imam, na primjer, stan u inostranstvu negde ili eventualno van mog rodnog grada u kom bih voljela da živim. Ali
definitivno baza mora da mi bude tu, odakle sam ja. Jer sam da si uklanjala mladež, pa možda da kažeš neko svoje iskustvo. Meni je iskustvo vrhunsko i meni je žao što nisam skinula još dva komada koje imam i koje mi jako smetaju pozadnje na leđima, gde mi kače mi pantalone za jedan i kače mi brus za drugi. Pa mi je žao što nisam i njih skinula, ali imala sam neki strah, ne znam, razmišljala sam, bože, da kod će me boleti ovo ono, i rekao, ajde skinem samo te koji sam baš morala, on je bio ovdje pozadnje na vratu i puno mi je smetao. I onda sam... išla kod acinoklupskog doktora i on mi je čovjek to skinuo, dao mi anesteziju u mladež. To je isekao onako hiruški, zašio mi, nosila sam konce, mislim, 2-3 nedelje. Tako nešto, možda si varam, posto sam otišla, mi je izvadio, mislim, tu su bila dva končića, nije to bilo ništa sa strašno. I to je to, tako da eto, gdje mi je korektor, Bože, da, evo ga. Tako da, eto, to je neko moje iskustvo, jako pozitivno, i naravno poslali smo te mladež na analizu da vidimo da li je sve okej, s njim sve je bilo super, tako da, eto, koristim ovaj Forever Skin Correct korektor, samo što ovo je tamniji, ali ovaj sam sad stavila 1N u nijansi. Ovo je Forever Skin Correct, a šta je ovo? Forever Skin Correct, a ovo je samo starije pakovanje, okej. Okay. Želim da počnem snimati za YouTube savjeti kako da krenem, da ne slušam negativne ljude. Lep pozdrav. Moj ti je savjet da ako nešto želiš, iskreno ne slušaš nikog. Ja, na primjer, ja ne znam više šta ko može meni da napiše da bi me pomerio trunku jednu. Od uvreda do ne znam nijakoj kakvih gluposti, ali to... mislim, na početku ti ne bude svejedno. Ja ne mogu sada lažem da kažem, ja sad ono, odmah kad kreneš, bude ti svejedno. Neće ti biti svejedno na početku, jer kao, prvo te ljudi ti ni ne poznaju. Kad te kreneš, treba vremena da te upoznaju i da vide zapravo kakva si ti. Tako da, nemoj ni da očekuješ da će te sad neko nešto previše voleti ni gotiviti. Više će biti tih tako koji će te gledaju svaku sitnicu. Ali onda kad prođe vreme, prvo, ljudi koji te gotive će se zadržati, ti koji te ne gotive će otići, eventualno poneka budala će da se pojavi, ali znaj da svetu nikad ne možeš da ugodiš. Možeš da budeš najdivniji, uvek će se naći neko ko će reći, ja vidio vaš te divne što se folira. Možeš da budeš bahata i bezobrazna, onda će da dođu da kažu, ja ne valjaš da si bahata i bezobrazna. Ako jedeš zdravo, onda ova se proserava, ko zna šta jede zapravo, ako ne jedeš zdravo, onda ja, ti se hraniš sa smećem. Ako si prefina, onda si glupa, ako si arogantna, onda si ne znam ja šta, ako se ne oblačiš kako treba, ako ne kupuješ markirano, onda nemaš pare, ako kupuješ markirano, onda si iskompleksirana. Ti ljudima ne možeš nikad udovoljiš, to moraš da shvatiš. Tako, ti samo piči i radi ono što ti misliš da treba. Koristim bronzer, ovo je Tom Ford bronzer. Samo da vidim da ima četkice, evo je. Ovako sam malo stavim i na vrat. Da li ćeš da snimaš house tour u Španiji? Mislim da neću da snimam. Svakako vidite stan u mojim videima i vlogovima, nekako mi je bez veze da snimam ja sad svaki putak svog stana. Ne znam, nešto mi je to sad, prije sam to da sam bila mlađa snimala nekako, a sad mi je to malo postalo i bez veze, ne znam. Tako da najvjerovatnije neću snimati, ali vidjet ćete u vlogovima i kad čistimo stan i sređujemo, svakako možete da vidite kako izgleda u stanu. Kako negovati kosu da lepo raste? Ja moju kosu ne perem često, perem je maksimalno dva puta nedeljno, to vam je moj savjet, nemojte često da se farbate, pogotovo plavuše koje rade pramenove na svakih mjesec i po dva, to vam je najgora stvar na svijetu, i ako se blajhate i to, nemojte da očekujete ošte, mislim, to je stvarno rijetkost, to mora neko da ima baš kvalitetnu kosu. Ako imaš kvalitetnu kosu i da stvarno sve to radiš non stop, svaka ti čast. Ali ja se trudim da se farbam na svakih 5-6 mjeseci da izvlačim pramenove, i to se trudim da kad izvlačim pramenove, uvijek ih onako malo tapira, mama mi to radi dosta prirodnije, da mi prelaz ne bude onako baš jak i da što duže mogu da izdržim da se ne farbam. Također, svako večer stavljam malo ulja na krajeve i stvarno sad mi je kosa najbolja, pa da kažeš u zadnjih, pod kad sam počela da se farbam, ja mislim da mi je sad kosa u najboljem stanju, to je bilo pred 10 godina, sad mi je, da kažeš, u najboljem stanju. Stvarno da je onako duža i da ima i težinu i da ima i gustinu. Sad sam onako najzadovoljnija što se kose tiče. Tako da, dobre neke maskice za kosu, ulja, obavezno. Ja koristim i onu masku Zdravo života, ona je isto top. Nju koristim jednom opet nedeljno, istina.
ju koristim jednom nedeljno. Tako da samo je dosta onako mackajte i brinite o njoj, jebiga, što da vam kažem. Naravno, nećete se peglati svaki dan i farbati non stop i onda ne možete očekivati kosa bude zdrava, realno. Ali što više mackanja, ako stavljate onako punđicu, onu zalizanu, vi onda stavite ulje na kosu, pa stavite ili neku masku na kosu, pa je tako držite. Molim! Inače, gel onaj Refy koristim i njihovu olovku, međutim sad nemam trenutno njihovu olovku, poručila sam, treba da mi stigne to kroz dan, dva. Čekaj. Tri dana slobodno. Čitam tvoju poruku na telefonu što ti poslao. Pa li imaš sutra trening, ljubav? A sutra nemaš trening? Pa pitam. Ovo je inače Rimmel olovka Brow Pro Micro. Jeste. 24 hour precision stroke pen. Zato stavim malo eyelinera. Neću. Inače, eyeliner kad koristim ovaj Essence Liquid Ink Brown eyeliner, koji je odličan, mislim da košta 2 evra, a brutalan je. Stoji li neka influencerica, influencer s kojim si u lošim odnosima? Ne postoji, iskreno. Ja sam sad i sigeran, na primjer, u lošim odnosima. Da, u lošim odnosima jer ga obožavam. Ja sam... Ja i nemam nešto puno prijateljica koji su influencerke. Ja podržavam sve svoje koleginice, ako mogu tako da ih nazovem. Ali stvarno, s kim sam bila dobra, ja sam i dalje dobra. Nemam sada da sam s nekim lošim odnosima. Dešavalo mi se da se s nekima čujem u jednom periodu, pa onda prosto posle više raziđu nam se putevi. To je to, ali ja i dalje te ljude podržavam. Ja nemam ništa protiv njih. Samo eto, u nekom periodu života si s nekim dobar, pa onda posle, ne znam, raziđu vam se putevi, koji u životu za sve i za prijateljstva. Sad ne bi to da bila influencerka ili radila u apoteci, to je nebitna stvar. Ali raziđu vam se putevi, to je to. Tako da nemam ništa protiv nikog, da tako kažem, a nemam nešto puno ni prijateljica influencerki sa kojima se družim. Mislim da bi to bilo drugačije da sam ja u Srbiji, da živim tamo i dosta ima influencerki sa kojima se ja čujem i to, nismo sad prijateljice neke, ali poznajemo se, podržavamo se, tako da sigurno bi se i možda i viđale više i provodile vremena zajedno da sam ja u Srbiji, ali pošto sam ovako preko, to je što je. A gdje je meni moja olovka za obrve omiljena? Ne za obrve, olovka za usta. Au bože, evo ga. Nude Truffle, ne mogu nigdje da nađem ovu olovku, morat ću da vidim online, negdje da je kupim. NYX Nude Truffle olovka, prebrutalna je. Da li si ikada tražila psihološku pomoć? Apsolutno. Apsolutno sam tražila psihološku pomoć. Ja sam taj. I ja se isto tražim psihološku pomoć kad god mu treba. Sad trenutno ne idem kod psihologa jer sad sam okej. I znam šta je izvor svih mojih tih nekih ludila u glavi i niko to meni ne može da reši dok ja sama sa sobom to ne rešim. Ali podržavam maksimalno odlazak kod psihologa. I sam vam rekla kombinaciju za usne. Koristila sam NYX Nude Truffle, a onda Kiko Milano 02. Create Your Balance Precision Boost Lip Liner. Ovaj neki koji se okreće. Uzmi sjebita. Moram da poručim Kiko. Baš sam vidjela da imaju neku novu kolekciju. To ću da poručim danas neke njihove make-up proizvode. Ja obožavam Kiko. Inače, obožavam i dosta sam njihovih proizvoda potrošila. A ovaj, na primjer, lip liner je brutalan. I Carmine Honey Love 605, koji mi je rekla jedna devojka da će uskoro izaći iz prodaje. Nažalost, morat ću da poručim bar još jedan da imam. Ovaj koristim već tipa 3 godine. Oni kažu, koristi se otprilike, sad ne znam, ružavi koliko, 12 mjeseci do otvaranja. Ili kako to već ide? I ovaj koristim već 3 godine, sigurno, možda i više. Nema veze šta me briga. Da li bi više voljela devojčicu ili dečaka? Joj, ljudi moji. Ja bi iskreno više voljela devojčicu. A znam da bi Jaca više voljela devojčicu. Mi smo čak pričali o tome da ako bi mogli da biramo pol, da bi izabrali devojčicu. Je li tako, Acik? Pa ja bi izabrao... Ja bi izabrao dete, pre svega. Pa dete, dobro, da, to stoji. Ali ako možemo da biramo... Ja nekako sebe više vidim kao mamu devojčice, nego mamu dečaka. Kako ja tebi izgledam? Više kao mama dečaka ili devojčica? Mama dečaka. Dečaka? Zašto? A ja više kao otac devojčice, jer sam ja taj nježan. A što sam ja mama dečaka? Ja sam više mama devojčica, da imam svoju devojčicu, da volimo zajedno šminku.
Slušaj, ja pitanja, za kako postižeš takvu liniju modela? Liniju modela? Hvala ti puno, ali baš linija modela, evo sad trenutno gladujem, četvrti dan. Gladujem zato što je gospođica, to jest gospodin i ova gospođica, nisu išli u nabavku 7 dana. Bilo nam je mrsko da idemo u supermarket, znači kao 200. I nismo išli u supermarket, nego smo non stop poručivali pizza, hamburger, pizza, hamburger, pizza, hamburger, pizza, hamburger. Ja sam se ugojela na 2-3 kile. Pa ja, 100%. Ja dobro, takav imam jer ja ručam i ručkujem u klubu, tako da ja uvečer. A ti si dva lokala totalno nezdravo hranu. Katastrofa. I sad mi se smučili. Rekla sam Maci, Aco, idemo u market i stvarno sad jedemo ovi zadnje 3-4 dana sam salate i neke činice zdrave sa piletinom i to. I meni to stvarno prija. Ali kad treba, ja mrzim da idem u supermarket. Znači, meni ja kad bi mogla da mi sve kupe prodavnici, da mi donesu i ja da pravim, nije problem. Ali da idem u supermarket, mrzim. Znači, mrzim. Impulsivne kupovine bez plana. Ako imaš, pokušavaš to da promeniš na koji način. Ja nemam impulsivne kupovine, ali ovaj gospodin. Nije istina. A koja je moja impulsivna kupovina? Jedna na redi, a ti imaš impulsivne kupovine. Koja je moja? Tako je tvoje. Sve mene na vreme kao. Rekao sam više da neću ulaziti u... Aca ima problem, na primjer njega je sramota kad odemo u neku sad prodavnicu koja je malo više high-end i kad njemu žena lepo ugosti ga, da mu da pije, da mu da proba nešto i to njega sramota da se ona ne naljuti i on mora da kupi to što mu ona ponudi. Zadnji put sam to uradio u Americi i rekao sam više nikad u životu, prvo zato što je glupost, vidio sam te stvari, to je glupost teška. A to što si kupio, to je glupost teška. To je glupost teška. Ajde, ja, na primjer, evo sad, te iskreno. Te stvari, dajem ti to, to je glupost teška. Ne, ne, garderoba da. Garderoba je meni od primjer teško sranje. Ja sam više to, da sam bio mlađi nešto, me to kao nešto... Imao sam jedan period od par godina gdje je to mene nešto možda kao zanimalo. Onda kad sam shvatio da je to manje više sve isto. Isto. I da ti to kupuješ. Čak ljudi da, moji, da verujte mi, majice KOS koje ja kupim za 30-40 eura su bolji kvalitet nego neke Aca koje je kupovao po 300 eura. Verujte mi, ja vama kažem iskreno, znači bolji kvalitet. Ne želim, nemaš ti impulsiv neko koji ne odpravo si, imam ja impulsiv. Ja stvarno kad nešto želim, ja to želim. Ali redko ja... se kad pokajam za sve kupovine koje su isto tako impulsivne. Pa da. Jer biram dobro, ovaj, kako se zove, to je nešto mi se sviđa, a to ja impulsivno donesem odluku da kupim momentalno, ne razmislim. Kako? Ljudi, Aca je kupio jakne, dukserice, sve stoji sa etiketama. Kako? I nikad nećeš da to obučeš. Kako to nije impulsivna kupovina? Stoji već od iz Amerike kad sam se vratio neke stvari to sa etiketama. Zato što sam sebe sam razočarao. Jesi se razočarao? E, drago mi je. Haj, čao, ljubim vas i vidimo se u sljedećem vlogu.